Poštovani gledalci, dobroveče. Veliki pozdrav iz studija regionalne televizije Pirot. U narednim minutima govorimo o političkim temama. Nekako ćemo mnogo češće u narednom periodu o tome govoriti, jer će polako da se zahuktava i kampanja. Podsećamo vas da nas negde s početka aprila očekuju izbori različite, da kažemo, na različitim nivoima. Imam veliko zadovoljstvo da u studiju pozdravim Milicu Đurđević-Samenkovski, predsjednicu, je li tako? Kako sada tačno ide? Više nije Srpski sabor zavetnici? Srpska stranka zavetnici. Hvala na vremenu i prilici da, eto, popričamo u narednih 30, možda i više minuta. Povod je za vaš dolazak u Pirot i otvaranje i formiranje gradskog odbora, je li tako, Srpske stranke zavetnici. Tim povodom ste u Pirotu. Tako je, dobroveče i vama i vašim gledaocima i hvala vam na gostoprimstvu i na prilici da eto danas i na vašoj televiziji kažem nešto više i o samom povodu naše posete i o daljim planovima. Danas smo u Pirotu otvorili prostorije Srpske stranke zavetnici, inicijativni odbor je organizovao sam skup i mislim da je ovo jedan veliki početak za delovanje zavetnika u Pirotskom okrugu, jer ukoliko danas mi smo već dogovorili sastanke i iste takve aktivnosti i u čitavom okrugu. I drago mi je što sam naišla zaista na jedno odobravanje, na jedan lep prijem, na zainteresovanost vaših sugrađana i na želju da učestvuju u radu naše stranke i da daju svoj doprinos. Da li se i kada se obično ispipava puls i mišljenje građana, negde pred izbore ili je to sad, da kažemo, negde prosto slučajnost, što se sada formira gradski odbor? Pa, mi smo i u minulom periodu imali veliko interesovanje u Pirotu, ali smo zaista strpljivo čekali da se potrudimo da okosnica odbora budu kvalitetni ljudi, ljudi koji su pouzdani, ljudi koji nisu skloni nekakvim političkim preletanjima, ljudi koji su zaista tu pristupili kao velike lokal patriote, ali i kao rodoljubi koji vole svoju zemlju i svoj narod. Mislim da ono što je brzo, to je kuso. E sad u Pirotu je definitivno sazreo taj trenutak da osnujemo odbor i da zapravo otvorimo prostorije, što je danas bio slučaj, odbor je osnovan i ranije, i da krenemo sa radom i u ovom vašem okrugu. Verujte, ja bih voljela da smo to i ranije učinili, međutim nisam prosto mogla da postignem, jer ja sam koliko juče bila u Sjenici, Arilju, Ivanjici, Gornjem Milanovcu, Čačku i sa te druge strane Srbije stigla ovde u vaše krajeve. Desetine hiljada kilometara smo prešli za eto, nekih 2 do 3 meseca obilazeći Srbiju i trudeći se da stignemo u svaku varoš, u svaku opštinu i negde i nameravam da posebnu pažnju posvetim jugu i jugoistoku Srbije, jer zaista se stiče utisak da je ovde nekako taj ćorsokak, da je ovo to takozvano što oni kažu slepo crevo, mi tu moramo da promenimo tu praksu. Pre svega ja se ovde jako lepo osjećam, prija mi mentalitet naroda koji ovde živi, dopada mi se i taj domaćinski patriotski duh koji prepoznajem ovde, a sa druge strane smatram da ako je neki kraj u kontinuitetu zapostavljan, treba ipak da usmerimo veću pažnju ka njemu. Mi smo u jednom velikom naletu kao stranka, mnogo ljudi dolazi sa svih strana, iz čitave Srbije, ravnomeno se apsolutno razvijamo, podjednako interesovanje i na istoku, i na zapadu, i na severu, i na jugu, i u centralnoj Srbiji. Dakle, hoću da kažem da nismo mi dobili impuls od samo jednog regiona kome smo naročito pažnju posvetili, već da zaista čitavo naše stanovništvo prepoznaje u zavetnicima jednu svežinu na političkoj sceni, nešto što je drugačije, nešto što ne pripada postojećem političkom šinjelu, ne samo zato što smo mi novi ljudi, već zato što imamo jedan novi pristup, da politika nije zanat, nego poziv da pomogneš svom narodu i da se nađeš svojoj zemlji, zapravo da budeš zaista u službi državnih i nacionalnih interesa. Je li to opterećenje dodatno kada je neko, da kažemo, relativno nov na političkoj sceni i ulazi sada, a sigurno ulazite u tu političku borbu sada na predstojećim izborima, podsjećamo predsjednički, parlamentarni i takođe veliki izbori za Skupštinu grada Beograda. Tako je, i još neke lokalne. To je borba u stvari na tri polja. Tako je. Pa verujte, vi ste me prvi to pitali da li je teško. Jer ne razmišljaju ljudi o tome koliko je teško danas ostati ošte dosledan na političkoj sceni. Koliko je teško
ne sklapati trule kompromise, ne graditi trule ćuprije, ostati svoj, ostati istrajan, ostati hrabar, ostati uporan. Ja sam nekih, da kažem, evo, to je iz neke moje lične vizure ću vam odgovoriti, jer mislim da je prigodno da nekada govorimo i kao ljudi, a ne samo kao političari. Ja se trudim da govorim kao čovek i unoseći naravno i emocije u sve to, jer kada vas ne vode emocije, vode vas interesi, a kada vas vode interesi, lako menjate strane. Mene zaista vode emocija ljubav prema svojoj zemlji i prema svom narodu, i mislim da je emocija so života i da bez toga ništa ne postoji, da ne postoji smisao. I ta ljubav upravo prema zemlji je odgovor na vaše pitanje. To je snaga koja me vodi. Da izdržimo sve te teške okolnosti, sve te izazove. Svakodnevno su. Verujte, evo, posljednjih dana pre ulaska u vašu emisiju pozivaju me novinari, postavljaju pitanja sa kim ćete u koaliciju, spekuliše se na različitim tabloidima, naslovi ne korespondiraju sa sadržajem teksta, dakle u naslovu pišu jedno, kada otvorite tekst piše drugo, pokušavaju da zbune naše pristalice, pokušavaju da nas iskompromituju, pokušavaju da nas diskredituju, pokušavaju da stvore utisak da smo mi isti kao i ostali, pa da kaže čovjek, vidiš Milica, pa i ona se prodala. I salva je takvih napada, nije to lako, ali ja znam u što sam se upustila. Ja sam od početka znala šta mene čeka. Moji saradnici to jako dobro znaju. To su ljudi koji su istrajni i to su ljudi koji neće na prvi bačen kamen da pokleknu i da kažu odustajem od borbe. Mi nismo krenuli da bismo odustali. Iskrena da budem, bez obzira što je ovo jeste jedno breme i bez obzira što svi mi ne volimo kada o nama govore neistine i kada se služe klevetama, s druge strane postoji jedan novi moment, mene ti napadi ohrabruju jer dokazuju da smo na pravom putu i dokazuju da napredujemo. U životu nikada niste postigli ni jedan uspeh ako vas neko nije napao, ako neko o vama nije nešto loše rekao. Jer jednostavno to je ta politička konkurencija koja se pretvorila da mi sami kažemo arena. Ja ne bih volila da mi našu političku scenu zovemo arenom, a nažalost svi je tako zovemo. Pa kako da zovemo? Pa slažem se s vama, jer ona liči na arenu, i to na jednu reality arenu. Dakle, arenu u kojoj ne postoje nikakva pravila. Ali čak i u ono vrijeme starog Rima, kad su bili gladijatori, i tamo su postojala nekakva pravila. I tamo su postojali nekakvi kodeksi. Ovdje ne postoje pravila. Udara se na porodicu, udara se na djecu, udara se na roditelje. Najprizemnijim komentarima. Danas može svako o svakome nešto da napiše bez ikakvog pokrića. To su stvari protiv kojih ću se ja boriti, bez obzira da li ste vi iz neke druge stranke. Ja nemam prava da vas oklevetam zato što se mi ne slažemo. Ja mogu da se s vama obračunavam argumentima u javnoj raspravi, da polemišemo, ali ja ne mogu vas lično da napadnem samo zato što se mi ne slažemo oko nekih principa. To moramo da vratimo na srpsku političku scenu. Jednostavno, ljudi su bukvalno pobegli od politike zato što je kaljuga. I zato nam najgori isplivavaju na ološ, a čestit, pošten i častan čovjek beže s političke scene, jer neće da se nosi s tim i neće u tom blatu da pliva. Ja sam svesna svega što nas čeka, apsolutno, i spremna sam na to. Neću na kamenje da odgovaram kamenjem, ali neću da okrenem ni drugi obraz. Znamo ko smo, znamo šta smo. Vrijeme će da pokaže ko je taj ko je ostao dosada na svom putu, a ko je taj ko je preko noći zarad lične koristi menjao svoje uverenja. Zavetnici svakako to neće učiniti. Kada se već dotakli smo izbora, i to je sigurno centralna tema i ovog razgovora, ako se ne varam, 15. februara i zvanično će početi kampanja, mada ona, da kažemo, negde već traje. Sad, da li neko prepoznaje tako ili ne. Spomenula sam tri nivoa izbora i to su praktično negde tri bitke. Kako zavetnici i u stvari, kako ste preraspodelili snage, da li na svim nivoima učestvujete? Apsolutno na svim nivoima, čak i onim lokalnim samoupravama koje nismo pobrojali, gdje će biti lokalni izbori, negde vanredni, negde redovni, ali u svakom slučaju mi imamo svuda odbore i mi smo svuda kadri da nastupimo na lokalnim izborima. Postoje opštine, recimo poput Aranđelovca, gdje se već spekuliše na osnovu istraživanja da će zavetnici pobediti na tim izborima. Recimo, u Aranđelovcu smo apsolutno dominantna opoziciono-politička snaga koja ima velike šanse da nakon tih izbora rukovodi tom opštinom i da nešto tamo pokrene.
Ono što je vaše pitanje, a tiče se izbora, verujem da je najveći fokus na parlamentarnim i na predsjedničkim izborima, ja nemam što da krijem, ja sam uvek u svojim nastupima bila transparentna, jer mislim da je došao trenutak da neko mora da izađe pred narod i da govori istinu. Tačno je da su postojale određene političke ponude o različitim koalicijama, tačno je da su postojale političke stranke koje su želele da nađu načina da zavetnike uvuku određene političke saveze kako bi nas negde zaustavili na nekom našem samostalnom putu koji je nezavistan, ali isto tako je tačno da mi na to nećemo da pristanemo. I mi stojimo iza svojih reči. I mi smo rekli građanima, klevete koje postoje o nama će biti sve veće koliko bude naš rast bio veći. Kada o vama ne govore, to znači da niste važni. Kada vas ne napadaju, to znači da nikome ne smetate. Ako nikome ne smetate, to znači da nešto ne radite kako treba. Naravno, oni kojima mi smetamo su ljudi koji ne žele da dođe do smene političke generacije. Ljudi koji žele da Srbija bira između bivših i sadašnjih. Između onih koji 30 godina figuriraju na srpskoj političkoj sceni, menjaju partijske knjižice i uvek odlaze u onu stranku koja je na vlasti. Dakle, nije reč o ljudima koji će napustiti određene stranke da bi pristupili nekoj drugoj zato što se slažu s njenim programom, nego uvek taj transfer ide ka onoj stranci koja je na vlasti. To su njihove stvari, to je njihov karakter, o njima imam svoj moralni sud, ali ne bih o tome. Mi to ne želimo. I mi donosimo jedan novi pristup. I neko to hoće da zaustavi. I neko hoće da nas upakuje u određene postojeće celofane i šablone. Mi ne pripadamo tim šablonima. I mi smo spremni da izađemo samostalno na izbore. I mi smo spremni da razgovaramo posle izbora sa nekim partijama koje su nam srodne u svojim principima. Ali mi ne možemo unapred nikome blanko da dajemo svoje poverenje. Nakon izbora mi ćemo videti ko će ostvariti još parlamentarni status. Vidjet ćemo kakve će biti njihove pozicije, šta će biti njihovi stavovi. Tada možemo da razgovaramo. Mislim da je to sasvim fer i korektno, a od građana 3. aprila tražimo da kažu šta o nama misle. Šta misle o meni pojedinačno, šta misle o stranci, šta misle o našem programu, šta misle o svemu onome što smo radili. Pa ili da nas nagrade ili da nas kazne ukoliko nismo radili časno i pošteno. A mi ćemo se samo truditi da naši odbori i naša organizacija sačuva naš rezultat. Mi ne tražimo ni jedan glas koji nam ne pripada, ali tražimo da odbranimo volju naroda i da sačuvamo svaki glas, jer za mene je glas, za koju god vi stranku lično glasali, vaš izraz, vaše volje, vaš odgovor na izazove, onako kako vi vidite da neko želi da stvara ambijent u kome živimo. I to je sveta stvar. A mi smo danas u zemlji u kojoj glas ne znači ništa, otprilike šta znači da ukradeš glas? Pa ukrao si život nekome kad si glas ukrao. Život si mu ukrao. To moramo tako da shvatimo. Kao kada neko ukrade iz državne kase. Pa nisi ti ukrao tamo iz nekog imaginarijuma koji ne postoji, pa tamo novac se štampa pa kradi. Ukrao si od svakog deteta u Srbiji. Od svakog deteta si oteo. Od svake majke, od svake bake, od svakog radnika, od svakog seljaka. Od njega kradeš kad uzimaš iz državne kase. I zato država ne sme da se tretira kao neke nepresušne jasle na kojima će svi da žive i da se svi hrane. U tom smislu, eto kažem, nemamo apsolutno nikakvu dilemu. Nećemo ništa što je trulo. Ovo je zdrava priča i ova priča će zdrava ostati. Naše jezgro je čestito, časno i pošteno. Niko od nas nije ni na kakvim platnim spiskovima, kao što neki po drugim političkim strankama koji su rukovodstvo tih stranaka imaju po 16 plata, a nigde ne idu na posao. Svuda su zaposleni, a nigde ne rade. To kod zavetnika nema. Kažite mi, koliko očekujete jedan korektan, pod znacima navoda, politički dijalog u ovoj sad izbornoj trci? Nekako i najave su da će ova bitka prilično biti kompleksna, višeslojna, da će biti sigurno i ružnih reči. Pa ako budem gostovala samo kod vas na televiziji, ja sam mirna jer će biti sve kulturno i profesionalno. Ali nažalost nije svuda tako. Da sam licemer i da hoću da se ponašam onako kao klasični političari pa da govorim u floskulama, rekla bih da očekujem da će sve biti
fair, pošteno i da ćemo voditi dijalog i razgovarati. Ja moram da kažem građanima, ja očekujem da će ova kampanja biti možda jedna od najprljavijih kampanja koju smo imali. Ja u ovoj kampanji očekujem da će mnogi se služiti različitim sredstvima kakva nikada ranije nisu korišćena. Da će mnogi biti spremni apsolutno na sve. Ja tu nemam nikakvu dilemu. Na nama je da pozivamo sve, i svoje pristalice i svoje aktiviste, da budu dostojanstveni, da budu pristojni i da se ne upuštaju uopšte u takav vid političkih obračuna. S moje strane, sa strane Srpske stranke Zavetnici, naših kandidata za narodne poslanike, ljudi koji će predstavljati stranku javnosti, nećete čuti nikada uvredu na bilo čiji račun, nikakvu ličnu kvalifikaciju, uvek ćemo iznositi činjenice i truditi se da budemo pristojni. Nikada se nećemo služiti različitim manipulacijama da promenimo volju građana, ali kao što rekoh, branit ćemo svaki glas. Nastojaćemo da se borimo i protiv medijskog mraka koji će definitivno biti gušći u izbornoj kampanji. Mi ćemo to prihvatiti šta god da bude. Ja nisam od onih koji će da idu i da kukaju i da jadikuju na Twitteru, nego ako sam svesna da su mediji zatvoreni, ja mogu da radim samo ono što priliči svakom čovjeku koji se bori za svoj narod, da ide među taj narod. Od sela do sela, sa svakim da se priča. Pa nema tog medijskog mraka koji može da te zaustavi, da ti stigneš u svaku varoš i da razgovaraš sa ljudima i da ljude sabiraš i da okupljaš. Potrebno je mnogo više volje, mnogo više truda, mnogo više rada i napora, naravno, ali Bože moj, nema tu šta mi sada da skrstimo ruke i da kažemo ništa ne valja, nemamo medijske slobode, dobro to znamo, ajde vidimo šta ćemo da radimo. A radit ćemo to što ćemo da idemo u svaki, bukvalno u svaki grad, u svako mesto i gdje god možemo da pričamo sa ljudima, da ljude podižemo. Postoje danas društvene mreže, postoje različita sredstva komunikacije, uostalom i same televizije će morati zakonski da barem jedan deo termina odvoje da se program predstavi. Ja se svim televizijama odazivam, nemam problem sa tim, idem i na one koje su naklonjene vlastima, idem i na one koje su kritičke prema vlastima, idem i na one domaće i na one strane, zato što se ja ne obraćam uredništvu televizije. Ja se obraćam građanima koji ju slušaju, a ja građane ne delim prema tome koju televiziju gledaju. E sada, spomenuste Twitter, društvene mreže, ajde da se obratimo sada onima koji nemaju Twitter i društvene mreže, imate mnogo ljudi koji prosto ne barataju internetom, ljude u selima. Kako jednom običnom, prosečnom Srbinu, Srpkinje, da objasnite šta je ono za što se Zavetnici zalažu u nekoliko rečenica? Kako Srbiju vi vidite i kako treba ona da izgleda posle izbora? Kratko ću samo pomenuti da taj naš aktivizam na društvenim mrežama je juče dobio jednu zvaničnu potvrdu. Naime, mi smo proglašeni kao stranka koja ima najveći broj pratilaca na društvenim mrežama u odnosu na sve druge političke stranke, kako one na vlasti, tako i one u opoziciji. Dakle, stranica koju vodim zajedno naravno sa svojim saradnicima je apsolutno dominantna na društvenim mrežama, što pokazuje da ljudi traže taj alternativni izvor informisanja i da nas zato nas prate želeći da čuju nešto što ne mogu da čuju u javnom prostoru. Ali sa druge strane ja odlazim i na televiziji gdje se obraćam i onim ljudima koji nisu prisutni na društvenim mrežama i tu negdje pokušavam da pronađem prostor da pošaljem određene poruke istini za volju nakon referenduma koji je održan 16. januara gdje smo branili Ustav Republike Srbije. Imam nekako sve manje tih televizijskih gostovanja. Očigledno da postoje razlozi za to, ali ne bih sada ulazila u tu temu. Ja ću se boriti za medijski prostor, borit ću se za reč i borit ću se za priliku da kažem kako ja budem znala i umela. A do građana Srbije će naša poruka svakako stići. I već stiže i zato ljudi i javljaju se da podrže naš program. Ono što je odgovor na vaše pitanje, pitanje od milion dolara. Kakvu Srbiju vi želite? Pre svega to je jedno jako veliko pitanje koje iziskuje puno vremena, ali trudit ću se da u svega nekoliko rečenica odgovorim. Ja sam i po uverenju i po načinu života neko ko veruje da mi moramo u 21. veku da spojimo tradicionalno i moderno. Mislim da na taj način treba da ustrojimo i našu državu. Šta to u praksi znači? Kada kažem tradicionalno, ne mislim ja tu samo na folklor. Ne mislim ja tu samo na narodnu nošnju, na igru, na pesmu, na običaj. Mislim na jedan vrednosni princip.
Šta su bile naše vrednosti? Porodica, vera, selo. Ono što je naše, što je domaće. Ono što smo mi iznutra, što je naša esencija. Šta smo mi od svega toga izgubili? Gotovo sve. Porodica se razara na različite načine. Pre svega, svi smo svedoci kakvi nam se sadržaji plasiraju sa nacionalnih frekvencija. Kakvi se uzori prave mladim naraštajima, našim devojkama, našim devojčicama. To je strašno i to je sramota. Prvo što ću uraditi, tražit ću da se višestruko oporezuju takvi sadržaji koji se plasiraju na televiziji, a koji urušavaju javni moral. Ne možete vi da trujete dušu ovog naroda i da igrate na kartu što je narod zabavljen svojim jadima, sklon da gleda takve sadržaje da bi našao sebi oduška. Što smo mi danas u takvoj egzistencijalnoj situaciji da gledamo to da bi skrenuli misli od svojih problema, a vi da na tome parazirate i da zarađujete novac tako što ćete da puštate mladim ljudima kako je mnogo dobro vršiti preljube, baviti se prostitucijom i na drugi način, ne bih uopšte da polemišem, svima je jako dobro poznato o čemu ja danas govorim ovde. To mora više struko da se oporezuje, da oni nemaju profit od takvih sadržaja pa ih više neće ni emitovati. A taj novac, ako su spremni da plate, ćemo da uložimo u lečenje naše dece. A ne da svakog dana meni stiže poruka, molim te Milice podeli, zamoli ljude da pomognu da uplate neki novac, da nam se izleči Luka, da nam se izleči Maša, da nam se izleči Boško, da nam se izleči Malina, da nam se izleči Dunja. Pa to su naša deca koja danas vape za životom, za dahom života. A milioni idu, šalju se SMS poruke da pobedi Dalila, da pobedi ne znam ko. A oni na cevčicama dišu. To mora da se oporezuje, pa nek se da novac onda za tu decu da se napravi jedna ozbiljna državna fondacija, a ne da narod od svoje sirotinje gleda kako će da skupi, jer mu savest ne da mira da zaokrene glavu na drugu stranu. To je Srbija za koju se ja borim. Ne možete da nam uzmete vrednosti. I ne možete vi da kompenzujete to ni sa kakvim putevima, fabrikama, radnim mestima. Pa džabe nam putevi ako su nas iznutra ojadili, ako mi više nismo isti narod. Ali to je potrebno, morate priznati. Potrebno je, ali nije dovoljno. Nije dovoljno. Sve političke stranke beže od ovih tema o kojima se ja danas bavim. Beže od toga da kažu da nam je porodica razbijena. Beže od toga da kažu da nam je prosveta uništena. Beže od toga da postave pitanje i da kažu, omladino, pa vi ste žrtve. Pa na našom omladinom se eksperiment sprovodi. Pa vi nemate više praksu, malte ne po Srbiju, naročito u nekim većim gradovima, da dete ustane u učionici kad uđe učiteljica. Obezglavljen učitelj. Nikakav autoritet nema. Plaši se deteta više nego dete njega. Nije stvar u strahu, stvar je u poštovanju. Oni nemaju više, to su generacije koje su lišene poštovanja. Pričaju im o nekakvim nevladinim organizacijama dečijim pravima. Pa gde su dečije obaveze? Dete se oblikuje da bude čovek sutra, a ne da bude parazit. I da nikoga ne poštuje. Nemoj da poštuješ roditelja, nemoj da poštuješ učitelja, nemoj da poštuješ nastavnika, sutra to znači nemoj da poštuješ ni svoju državu, ni svoje institucije, ni svoj narod, ni svoju zemlju, ni sutra buduću svoju porodicu. Sekiram se, zaista se sekiram za ove generacije koje danas u ovom haosu stasavaju. Šta oni mogu da nauče? Šta da vide? Svi mi znamo kako smo mi detinjstvo imali. Ja sam ta generacija koja imala koliko toliko neko detinjstvo da imam šta da pamtim. Ovo danas više nije detinjstvo, ovo nije obrazovanje. Mi smo sve što smo čuli da je na zapadu, ajde preuzmi, ajde primeni, sve najgore. Oni nam kažu menjajte ustav, reformišete pravosuđe kako se nama sviđa, mi reformiši. Ajmo Bolonja, ajmo Bolonja. Ajmo da napravimo nevladine organizacije koje će da nam kroje centre za socijalni rad, koji će da nam pišu porodične zakone, koji će da nam pišu obrazovane zakone, ajmo. Pa čekajte, jesmo mi neko eksperimentalno odeljenje? Jesmo mi zamorčići, jesmo ljudi? To su stvari koje moraju da se rešavaju. Na taj način zaustavljamo negativnu projekciju za budućnost. Da napravimo generacije koje će sutra moći da vode ovu državu. Ko će sutra te ljude da leči? Ko će sutra da im predaje u školama? Ko će da brine o njima? Gde će nam biti naučnici? Mi smo narod koji ima um, kvantni um. To ceo svet zna, to nisam ja izmislila. To ceo svet zna, mi smo ozbiljan narod. Mi smo doveli do toga da smo mi narod koji ima Nikolu Teslu, a uvozimo struju. To je nezapamćeno. Narod koji je dao svetu tri najveća naučnika od 10 najvećih, Teslu, Pupina, Milutina Milankovića, pazite, trojicu od 10 najvećih, najmanji procenat izdvajamo iz budžeta za nauku. A imamo genijalce,
ali ti genijalci ne mogu da dođu na televiziju od raznih starleta. Nemaju svoj minut slave i da izađu i da kažu mi smo uzor vama omladino, a ne oni. A ne oni koji se frljaju kakve automobile nose i koliko im košta torba. Mi smo uzor za budućnost. Ja mislite da će to biti prilično kompleksan posao imajući u vidu da su ove dve godine koliko traje epidemija stavile na test kompletnu i kompletnu državu, eto, spomenuti i prosvetu i zdravstvo koje nam je opterećeno, da sada smo u tom petom talasu koji po brojkama je najgori po broju zaraženih i eto rasti broj hospitalizovanih. Da li će to u stvari za vas kao neko ko izlazi na izbore biti, da kažemo, otežavajuća okolnost, u stvari ovo stanje u kakvom smo, ili ne? Naravno da je to jedan ozbiljan teret i ne samo taj problem, već bilo koji problem koji preuzimate. Kada vi uzimate jednu državu prema kojoj su se svi ponašali kao da nam je maćeha, ne kao da je majka, kada vi uzmete i dođete i pogledate samo koliko se kralo generacijama unazad, decenijama unazad, pa da kad vi svedete sve te račune, pa kad vi podvučete crtu, pa uzmete onaj plajvaz, pa kažete ljudi, ova matematika pokazuje da nama treba toliko, toliko i toliko godina da se oporavimo. Ja neću da obećavam ljudima recept za obnovu od 24 sata, ni za godinu dana, ni za 5 godina, jer ne možemo mi sve ove stvari da rešimo preko noći. Ali ono što ću da obećam jeste da će tog jutra, kad budemo preuzeli odgovornost, tog jutra krenuti te stvari da se rešavaju. Biće teško, ali će se rešiti. Možda nećemo svi sačekati da sve rešimo, ali ćemo gledati jedan napredak. Gledat ćemo jedan proces. Gledat ćemo oživljavanje i buđenje, a ne propadanje i ne stagnaciju i ne dezintegraciju društva. Epidemija nas je, naravno, desetkovala. Ne samo nas, sve države, ali epidemija nije izgovor. Ja ne tražim izgovore. Dosta mi je više onih koji preuzmu vlast pa samo traže izgovore. Pa ne mogu ja, ovi su pre mene. Pa ne mogu, pala je kiša, pa bila je poplava, pa bio je zemljotres. Ljudi, nema izgovora. Ozbiljne studije su rađene. Kada bi se stao na put korupciji, kada bismo samo korupciju sredili, i to ono najvišeg ranga, mi bismo za 10 godina otplatili celokupan spoljni dug. Pazite taj podatak. Za 10 godina celokupan spoljni dug. Samo da stanemo na put korupcije. Ne može niko da me ubedi da to ne može. I da mi treba da se skrstimo ruke i da kažemo pa normalno je da se krade. Nije normalno. Mi hoćemo evropski standard, a pričamo da je normalno da se krade. Pa u Danskoj ministarka podnese ostavku zato što je koristila državni stan, iako po zakonu nema prava to da radi ukoliko ne živi 50 km dalje od parlamenta, a ona je živela 46 km dalje od parlamenta i koristila državni stan. I zbog 4 km oni joj nađu, nisi ispoštovala zakon i ona izađe i podnese ostavku. Da li može bilo ko od nas da zamisli takvu situaciju u Srbiji? Pa ovde je normalno da ministri prolaze kroz različite afere. Svi, i ovi sada, i oni bivši. Za koga god ministra pitam, izvinite, zašto ne smenite, zašto ne podnese ostavku ovoliki dosijeji? Pa oni imaju više dosijeja nego što je moja telesna težina. Toliki, to su kilogrami dosijeja. I oni kažu, pa ne možemo, drže ga Britanci. Dobro, a što ovog? A pa kaže, njega drže Nemci. A šta je sa njom? Pa kaže, trilateralna komisija. Pa čekajte ljudi, pa sedi li neko u toj vladi da ga ne drže stranci? Pa ima li tu neko naš? Ako nema, što mi idemo na izbore? Zašto mi trošimo pare? Zašto mi gulimo đonove da odemo do biračkog mesta? Kažete nam onda, građani Srbije, srpski narode, ne pitate se ništa u svojoj zemlji. Vladu vam drugi sastavljaju, politiku vam drugi kroje, o sudbini vam drugi odlučuju. Ovo nije država, ovo je kolonija. Kažite nam da znamo, a mi znamo kako ćemo da se borimo ako smo kolonija, ako smo okupirani, jer smo na to svikli i vekovima smo se izborili uprkos težim uslovima. Ovaj narod ima karakter da u najvećoj nevolji pruži najčušći odgovor i da bude najodvažniji i najsnažniji. I vidjet ćete koliko god ova epidemija strahotna bila. Moj otac je u bolnici trenutno. I u teškom stanju i bori se za život. Ne govorim ovo kao neko ko nije osjetio na svojoj koži šta znači to. Ali vam isto tako kažem, u svakoj nesreći možemo da izvučemo velike pouke.
da se uloži više u zdravstvo, da ne dozvolimo da nam u manjim sredinama ljudi nemaju skener gde da urade za pluće, nemaju skener, nemaju lekare, nemaju elementarne usluge, laboratoriju da urade, nego leže kod kuće i uzimaju sa interneta uputstva kako treba da se leče, jer nemaju gde da odu. E to je ono što moramo da popravimo. To je ono gde moramo da budemo solidarni. Zato moramo i u zdravstvu da stanemo na put korupciji, nameštenim tenderima, javnim nabavkama, gde jedan rengen košta, ispada, prikazuje se da košta 3 puta skuplje nego što mu je realna cena. Kada tome stanemo na put, imat ćemo veća sredstva da uložimo u plate zdravstvenim radnicima, u bolje uslove u bolnicima, da se pacijenti osjećaju udobnije i da i ne deluje kada su ušli u neku bolnicu kao da su u zamku grofa Drakule, već da su u jednoj zdravstvenoj instituciji koja može da im pruži ono što im je neophodno, a to je zaista jedna zdravstvena nega i jedan život dostojan čoveka. Moram da vas pitam, kako vidite danas političku scenu Srbije? Eto, ova godina je negde počela turbulentno, imali smo referendum, malo čas ste se dotakli te teme, i bili ste strogo protiv, zavetnici su bili strogo protiv te izmene Ustava. Onda imamo neke nove ljude na političkoj sceni koji nisu političari, koji su iz drugih nekih pobuda ušli na političku scenu, pa čini se da je došlo do nekakvog usitnjavanja i stranaka raznih udruženja, a sad imamo izbore, pa sad tu konfuziju negde treba u ovih mesec i po koliko ima do izbora srediti. Kako vi vidite političku scenu? Kod nas, u našim redovima, te strane konfuzije nema. Mi znamo čime raspolažemo, znamo šta nam je program, nismo prinuđeni da se preganjamo sa nekakvim našim potencijalnim koalicijnim partnerima. Prema istraživanjima i prema onome što je refleks od strane građana, mi imamo apsolutno siguran ulazak u Narodnu skupštinu. Ukoliko se nešto ne obrukamo, naravno, ali to je do nas, možemo samo mi biti krivci. Građani su nam dali poverenje i mi ćemo se truditi da budemo što bolji i da radimo na sebi, da se unapređujemo i da ne pričamo da smo najbolji, nego da treba da budemo još bolji. Ono što je definitivno interesantno, vidite, vi imate jednu situaciju, jedna stranka koja ima dugu tradiciju, to je Demokratska stranka, raspala se na 5 frakcija, a sada se oni ponovo ujedinjuju. Pa što ste se razilazili? Postavlja se pitanje. A šta njih ujedinjuje? Samo goli interes. Samo da vide kako će da se domognu neke nove fotelje i da se vrate tamo gde su bili. Ja zaista, evo, i sada ću reći, neće ih narod. Ne želi narod te bivše. Pa oni da su želeli, ne bi rekli svoj sud o njima 2012. godine. Ova vlast koja je sada, ona ima najveću sreću da im oni budu opozicija. Oni gaje te bivše i predstavljaju ih kao opoziciju, oni ih drže kao strašilo na njivi da plaše narod. Pa kaže, narode, ako nama ne date podršku, vratit će se ovi bivši. I onda građani kažu, pa daj da glasam zove samo ovi bivši da se ne vrate. A ja zaista hoću da kažem, ljudi, ne bira Srbija između Marinike Tepić i Ane Brnabić. Pa nismo mi valjda na to spali. Pa zar je moguće da je to jedino što je deo političke ponude? Da li oni nas hoće da uvere da mi zaista treba da biramo između Ane Brnabić i Marinike Tepić? To nije istina. Srbija ima jednu širu ponudu. Srbija ima suštinsku alternativu. Srbija ima svoje ljude. Srbija ima ljude koji brinu o njoj, koji neće da idu i da gledaju kako nešto da naude ovom narodu. Kao što su neki radili pa tražili tamo da se usvoji rezolucija o genocidu u Srebrenici, da nas oklevetaju da smo genocidan narod. Mi koji smo na 3 kontinenta rasuli svoje kosti, boreći se za slobodu ne samo svoje zemlje, nego celog čovečanstva. I cele te nesrećne Evrope koja je zaboravila šta smo mi radili da branimo njene kapije. I koliko smo stradali, koliko smo žrtvovali se. Ili Ana Brnabić, žena koja je došla iz inostranstva kao veliki ekspert da izbavi državu Srbiju, a videli smo kako izgleda ta ekspertiza. Svaka čast svakome, neka građani u njima daju svoj sud. Ali one ne mogu da budu ono što je lice srpskog naroda. Lice srpskog naroda je nešto drugo. Duša srpskog naroda je nešto drugo. Imamo suštinski alternativu. Srpska stranka Zavetnici je jedna od tih stranaka koja želi da pruži alternativu i kao takvi, moram da kažem, nikada nismo bili na vlasti. Nikada se nismo iskompromitovali. Nikada niko iz rukovodstva Srpske stranke Zavetnici članstva, dinar nije ukrao, ovu državu nije odštetio, jedan papir nije potpisao na kome su se predali naši državni i nacionalni interesi. Neka neko pronađe iz svih nastupa jednu reč da sam rekla,
da podvuče i da kaže, e, ovo si pričala, a ovo danas više ne govoriš. Nema toga. Doslednost, 10 godina, kako god da je teško, mora da se držiš reči. Zato se i zovemo zavetnici. Jer čovek kad da zavet, dao je da ostane dosledan, a ne da to pogazi kao da je neko parče papira. Mnoge stranke imaju lepe programe, ali džabe kad nemaju ljude koji su kadri da se drže tih programa i da ih zaista sprovedu u delo. Jer najteže je biti slobodan, ali je najlepše. I najteže je biti dosledan. Ali u svakom slučaju ja mislim da je to nešto što je najveći kapital. Čini se da ste možda jedini koji držite taj konzervativan stav, ali strogo konzervativan stav, čitajući, da kažemo, te neke osnovne podatke o zavetnicima, to je ta naklonjenost Rusiji, protivljenje ulasku Srbije u Evropsku uniju, pa sada kada biste sutra vi bili na vlasti, neke procese je malo teško zaustaviti. Koliko ste fleksibilni u tom nekom smislu? Pa evo ovako, ja zaista smatram da je srpskom narodu, ruski narod po mentalitetu, duhovnom kodu, kulturi, običajima, tradiciji najbliži. Također smatram da je danas Ruska federacija, a i uglavnom je to u prošlosti bila naklonjena našim interesima. Što kaže naš narod, ako ništa drugo, oni nas bar nisu bombardovali. Barem to. Nisu nam uzurpirali ni saksiju zemlje, a ovi nam uzeše 12% teritorije. I to koje teritorije? Nešto što je naše ime i prezime, naša lična karta. Međutim, ja moram da budem otvorena kada je pitanje Evropske unije u pitanju, po sredi. Ja ne mogu da lažem ljude. Ja to ne mogu da radim. Ja to ne umem da radim. I da izađem i da kažem, mi ćemo postati članica Evropske unije. Nikada nećemo postati članica Evropske unije. To prosto svi treba da znaju. I to nije moje uverenje. Ja to zasnivam na osnovu određenih pokazatelja. Koji su to pokazatelji? Zvanična dokumenta i akta Evropske unije. Nema nas nigde. Oni prave projekciju za narednih 10 godina. Srbija se pominje samo u jednom retku na poslednjem poglavlju, poslednjeg pasusa i to nekim humanitarnim aktivnostima. Ne pominju nas u izveštajima. Nema nas. Njihovi predstavnici govore da nema proširenja Evropske unije u narednih 20 godina. Evropska unija iznutra ne može da reši svoje probleme. Da li je Evropska unija sa kojom smo mi započeli pregovore i Evropska unija 2022. godine ista? Nije. Da li se ona iznutra urušava po raznim svojim vitalnim principima, osnovnim postulatima? Urušava se. Migrantska kriza, ekonomska kriza, epidemiološka kriza, apsolutno. Da li smo mi u nekim trenucima bolje odgovorili na epidemiju kao mala siromašna zemlja nego što su to činile neke članice Evropske unije? Jesmo. Da li smo mi imali bolje organizovano kad su stigle vakcine sa svih strana? Jesmo. Da li smo imali slobodu da kažemo pa mu hoćemo i rusku i kinesku i Pfizera? Jesmo. Pa ko voli nek izvoli. Da se niko ne uslovljava nego ljudi da donesu sami svoj sud? Jesmo. Da li smo mi danas dobili odgovor od velikog prijatelja ovog naroda, Aleksandra Lukašenka, kad su nas bombe gađale, on je jedini tim nebom preleteo i došao u Srbiju 99. godine. A kako smo mu vratili zbog te Evropske unije? Uvođenjem sankcija Belorusiji. Belorusiji, zemlji koja ima najmanju stopu nezaposlenosti, u kojoj postoji jedan savršen red. Pa vi u Minsk kad odete, vi u čarapama možete da idete koliko je to čisto po ulicama. I oni će da pričaju o ljudskim pravima nekome. Oni pričaju o ljudskim pravima, pa oni su, videli smo njihova ljudska prava u Australiji, šta uradiše najvećem sportisti u istoriji Novaku Đokoviću. I oni pričaju nama i dela lekcije. To je licemerje. I šta smo dobili kao odgovor? Da ta zemlja koja je nama slala avione, poklanjala, da ta zemlja u kojoj je Srbija izvozila hranu, danas kaže, nema više uvoza hrane iz Srbije. Znači, mi ispaštamo da ne možemo da izvozimo hranu u Belorusiju zbog toga što smo se pridružili nečemu što je stav Evropske unije. A mi nismo članica Evropske unije. Pa zašto bismo mi to radili? Pa nije u našem interesu. Dakle, ja nisam rigidna, ja nisam isključiva. Evropska unija je savez evropskih država. Ja hoću među tim evropskim državama da imamo što više prijatelja i što više saveznika. Ali Evropska unija kao jedna ljuštura
nije dobra ni za njihove narode. Pa protiv Evropske unije mnogo žešće govore sami politički predstavnici u Evropskoj uniji nego što to ja činim. Oni su mnogo žešći i kritični zato što znaju kako to u praksi izgleda, da ne daju državama da budu svoje i da im nameću i zakonodavstvo i menjaju im ustave i nameću im kome će da uvedu sankcije i na koji način će da postupaju. Srbija treba da uradi sledeće. Da kaže, gospodo, mi ne možemo da pristanemo da vi nama konstantno isporučujete uslove, a da nam ništa za uzvrat ne date. Mi hoćemo da ostanemo pouzdan partner svih evropskih država. Mi smo deo Evrope. Mi smo kolevka evropske civilizacije i mi smo branili evropsku civilizaciju. I ako neko čuva evropske vrednosti, prave, one izvorne koje su se oni odrekli, čuva i Srbija i naše društvo. Ali mi jednostavno ne želimo da taj put izgleda tako što ćete vi konstantno nama nešto novo da tražite, a za uzvrat da nam govorite da nikada nećemo postati članica jer nismo bili dobri. Jer, a dobra je Hrvatska, Bugarska, Rumunija, oni su sve, kod njih je savršeno i sve su uslove ispunili. Uostalom, Evropska unija od nas traži da mi priznamo Kosovo. To svi treba da znaju. Poglavlje 35, da ne objašnjavam sada, jasno je normalizacija odnosa sa Južnom srpskom pokrajinom, da se napravi međusobno priznanje. Znači, Srbija ne može da postane članica Evropske unije ne samo dok mi njih ne priznamo, nego i oni nas. Zamislite sad nas, valjda Kosovo treba da prizna da mi postojimo. To takozvano. Saradnja sa svima, ali u interesu Srbije. To je naš princip. Gde god možemo da izvezemo naš proizvod, mi to treba da uradimo. Kogod hoće da bude prema nama prijatelj, mi ćemo da budemo još pet puta bolji. Ali ucene, pritisci i neko kabadahijsko ponašanje prema državi Srbije, mi to zaista nismo prinuđeni da trpimo, jer kao što rekao, oni danas ne mogu ni svoje dvorište da srede, ne mogu sebi da pomognu, a kamoli Srbiji. Jednostavno, politika saradnje i sa Ruskom federacijom i sa Narodnom republikom Kinom i sa Indijom i sa latinoameričkim državama ne treba da isključuje saradnju sa evropskim zemljama, ali naravno ni obrnuto, i mi imamo tu komociju da vodimo slobodnu svoju politiku. Evo, ulazimo negde u finale ove emisije, naravno nikad dovoljno prostora za priču, nadam se da ćemo se sresti tamo do izbora još koji put, ali negde vaša poruka građanima, mada ste imali prilike ovih 30 i više minuta da kažete šta je okosnica, da zaključimo. Izlazite samostalno na izbore, otvorena je mogućnost, jel tako, za saradnju sa nekim drugim strankama, ali kakva je vaša poruka? Pa sve što sam danas govorila bilo je upućeno građanima. Sve je to poruka građanima, svaka reč. I ne bih ni jednu rečenicu posebno izdvajala. Želim jednostavno da ih pozovem da ne dopuste da neko drugi odlučuje u njihovo ime. Znam da je velika apatija, mnogo je problema. Svi mi imamo svoje živote, svoje brige, svoje muke. I kada promene kanal, nakon svega ovoga što sam ja rekla, oni će ponovo da se suoče sa nekim novim sadržajima ili ugase televizor, suočit će se sa nekim svojim pitanjima, svojim problemima, svojim izazovima. Ali treba da znaju, ja to razumem, ali treba da znaju, ovo je naša zemlja, mi nemamo rezervnu. Neki možda imaju rezervnu zato što imaju rezervne račune po inostranstvu. Mi nemamo rezervnu zemlju. Imamo ovu jednu, koju iznad svega volimo. I mi smo ti koji danas treba sve za nju da učinimo. Niko to neće uraditi drugi ako mi to ne uradimo. Znači, ne možemo da čekamo da će neko se javiti ko će obaviti neki posao, a mi da posmatramo sa strane. Neće. Ili ćemo da prionemo i da nešto promenimo, ili ćemo jednostavno da se prepustimo jednoj kolotečini. Znam da ovaj narod nikada se kolotečini nije prepuštao. I znam da su ljudi koji žive na ovim prostorima umeli u najteže vreme da pokažu i da isprave svoju kičmu i svoje leđa. Hoću da ih pozovem da nam pomognu i da meni pomognu i da sebi pomognu i da jedni drugima pomažemo. Da budemo zaista solidarni u onome što radimo, boreći se za ove principe koje sam iznela. Mi ćemo izaći na izbore samostalno kao politička stranka. Ali sam rekla, posle izbora, mi nećemo ulaziti u vlade da budemo negde ikebana. I nećemo ulaziti da budemo ničija prikolica. Mi ćemo u vladu Republike Srbije ući onog trenutka kada je mi budemo formirali. I kada mi budemo bili politički faktor koji će imati dovoljno snage da formira vladu po meri naših interesa, države Srbije, srpskog naroda i svih građana koji žive na ovim prostorima. A da budemo negde da figuriramo
To nije naša politika. Mi to ne radimo i to nisu naši principi. I zato hoću da im dam pouzdanje da sve što govorimo ćemo se svakog slova držati i da ćemo marljivo raditi do 3. aprila da dobijemo njihovo povjerenje. Jer za sada još 12% birača razmatra da nam da podršku. Još dodatnih 12 na ono što imamo. I radit ćemo marljivo da dobijemo njihovu podršku do 3. aprila. Ali od 3. aprila ćemo da radimo još više, kada budemo preuzeli odgovornost. U vaš kraj ću uvek rado doći, a vama zaista moram lično da odam priznanje na jednom profesionalizmu, jednoj pristojnosti i zaista možete da predajete mnogim danas novinarima u Srbiji kako treba da izgleda jedan razgovor. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala i vama i vidimo se, nadam se, vrlo brzo u Pirotu ponovno. Hvala vam. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, pratili ste još jednu emisiju koja je, nadam se, dala odgovore na mnoga pitanja, ali zato i trajamo. Hvala, ostanite i dalje uz vašu regionalnu televiziju. Prijetno.